Dobar dan, poštovani gledalci Zvezda TV i dobrodošli u još jednu epizodu emisije Budi deo Zvezde. Kao što znate, uvek vam donosimo zanimljive priče o našim navijačima koji, kao što znate, zaista ima mnogo, a ovoga puta vam donosimo priču o Jakovu Jakšiću, vernom navijaču Crvene Zvezde. Jakove, pre svega, dobrodošao ovde u tvoju drugu kuću, slobodno tako možemo da kažemo. Nalazimo se na zapadnoj tribini tvog omiljenog stadiona. Evo, za početak, kakav je osjećaj biti ovako na Marakani? Dobar dan, hvala na pozivu i osjećaj je fenomenalan kao i uvek kada se dođe na Marakanu. Obično imam veću tremu kada dođem na utakmicu nego sada, tako da... Ali uvek je lepo doći ovde na stadion. Naravno, ti si član kluba bukvalno 10 dana posle tvog rođenja, to je jedna zanimljiva priča. Tako je, ja sam rođen 12. januara 1984. godine, a učlanjen sam nakon 10 dana i od tada sam član kluba i aktivno pratim Crvenu Zvezdu. Inače, prvi put me majka uvela u kolicima kada sam imao 8 ili 9 meseci na stadionu Crvene Zvezde, dok je otac bio ovde na zapadnoj tribini. Zanimljivo. Reci mi, od kada pratiš Crvenu Zvezdu, kada je počela ta velika ljubav prema našem klubu? Pa prva utakmica koju pamtim, koju mogu da kažem da sam zapamtio, jeste Crvena Zvezda Vojvodina, dok su još igrali Prosinečki, Pančevi, i ta cela 91. godina je obeležila, da kažem, moje pamćenje sve do utakmice Zvezda Bayern Minhen, kada me otac nije odveo na stadion zbog ogromne gužve i u Bariju, nažalost, nisam bio gde je on otišao bez mene i nakon toga od 94. godine samostalno ili uz pratnju oca ili od 96. godine samostalno dolazim na stadion Crvene Zvezde i redovan sam i član i tada imam i propusnice i pa ja mislim da nikad nisam propustio utakmicu u Evropi do dan danas. Veoma lepo. A reci mi koju tribinu najčešće posećuješ, da li je to ovde na zapadu baš da se mi nalazimo ili si volio i da ideš i na sever i navijaš i sve glasa što se kaže? Počeo sam od zapadne tribine i međutim naravno u periodu odrastanja vas uvek privuče i neka druga tribina, ovom puta severna tribina i tamo sam probao dugi niz godina. E, sada pošto sam došao u neke drugačije godine i prebacio sam se malo što istok, što zapad, u malo mirnije vode, ali sa istim intenzitetom navijam za Zvezdu, da, na bilo kojoj tribini, čak i da sam na južnoj tribini našoj, ovo je naš stadion, prema tome ne pravim razliku na kojoj tribini nalazim. Naravno, svi znamo da nema velike radosti bez velike patnje. Da li se sećaš možda neke utakmice koje ti onako teško pala nakon poraza? Pa upravo ste napravili jedan uvod koji je meni omiljen od tog našeg pokojnog, najvećeg, po mom mišlju, najvećeg navijača Crvene Zvezde, Ljube Tadića, glumca. Ja ga ne bih citirao, ali uvek bih podsjetio naše navijače Zvezde. Dakle, kada god im je lepo ili ružno, da puste klip Ljube Tadića, njegovu besedu i shvatit će zašto vole Crvenu Zvezdu. A najveći, po mom, prvo razočarenje koje sam doživeo jeste Crvena Zvezda Ekeren. Ulaz 5, na zapadnoj tribini ulaz 5, blok 5, red 25, sedište 5, Goran Drulić 1-0, Radzinski 1-1 i onda 100 promašenih šansi, stativa i prečka koja je obeležila ispadanje Crvene Zvezde. Mislim da je pogodio baš upravo naš kapitan, odnosno ne kapitan nego trener Dejan Stanković, ako se davno je to bilo 97. godine, to je bilo prvo začenje, a nakon toga je bilo, znate i sami, teški poraz za Strasbourg, Bordeaux, ali bilo je i lepih situacija, mnogo lepih. Da li se sećaš možda neke utakmice koja te onako posebno draga, što u prošlosti, što u sada novijoj, da kažem, ovaj eri? Pa ona koja je meni izuzetno draga utakmica jeste kada smo brat i ja bili na utakmici Zvezda Dinamo od Tbilisi nakon poraza od 2-0 u Gruziji. Padala je neka strašna kiša isto, međutim utakmica je počela sve kako ne bi trebalo da krene, međutim na kraju je završilo pobedom od 5-2 za Zvezdu i među ostalo, pošto ovo pričamo vezano i za pobedom Dana i Slepi Slabovidih, to je poslednja utakmica koju sam ja video svojim očima i zapamtio golove sa te utakmice te sezone. Nakon toga je slabo više sam mogao da pratim vizualno utakmicu Crvene Zvezde. Već si imao priliku da obiđeš stadion, da li imaš neku prostoriju ovde koja ti je onako posebno draga ili neko mesto koje te posebno veže za neke lepe uspomene? Pa ono što me veže za jedna posebna prostorija jeste kada sam igrom slučaja, kada sam počeo trenirao fudbal od svoje 9. godine na Senjaku u fudbalskom klubu Grafičar. Nakon toga sam trenirao u Basku, ali prva utakmica koju sam igrao za Grafičar jeste baš protiv Crvene Zvezde.
na južnoj tribini, iza južnih tribina na pomoćnim terenima i tada smo imali slačionice u kome smo se preslačili i tada je ušao u slačionicu nas pozdravi čuvena legenda Crvene zvezde, Vladimir Petrović Pižon, inače moj omiljeni trener, kog bi ovog puta pozdravio i to mi je bilo jedan od najvećih utisaka kada sam bio u prostorima Crvene zvezde. U našem razgovoru pre ovog intervjua rekao si da ti upravo i Pižon najduži trener i da nisi mogao da kažemo se ne rastužiš kada je on napustio klub u Crvene zvezde. Nisam mogao da prebolim, to je bila slagača 2010-2011. godina, bili smo prvi na tabeli i Pižon je stvorio nešto što takvu hemiju ekipi koja je vratila publiku na stadion, koja je jednostavno digla morale svim zvezdašima i njegov odlazak mi je jako teško pao i to sam jako teško prevazišao, ali nadam se da će jednog dana opet biti na klupi Zvezde, ali ako ne, drago mi je što mogu da znam da on i dalje radi sa mladim naraštajima koji igraju za Crvenu zvezdu. Naravno, da li pored Pižona imaš još nekog trenera koji ti je omiljen ili možda nekog igrača što u prošlosti, što sada u Crvenoj zvezdi? Prvi dres koji sam kupio odvajajući od užine, stvarno od užine, je kupio sam ga zbog Dejana Stankovića. To je čuveni dres Beobanke Zvezdin sa brojem 10. Nakon toga od igrača tu je bila plejada što pokojni, nažalost, Goran Bunjevčević, meni jako drag fudbaler. Od, da kažemo, sadašnjih igrača volio bih da istaknem da mi je jako velika želja da Zvezda konačno dobije jednu novu zvezdanu zvezdu, a znamo svi ko bi to trebalo da bude, to je Milan Borja. Hvala ti puno, nadamo se da ćeš nastaviti da pratiš Crvenu zvezdu onako kako si to radio do sada, a znamo da si to radio na veoma vatren i strastven način i želimo ti mnogo sreće. Hvala vama, sve najbolje, nama i Crvenoj zvezdi. Dragi zvezdaši, ovo je bila još jedna epizoda emisije Budi deo zvezde. Nadam se da ste uživali u razgovoru sa mojim sagovornikom Jakovom Jakšićem. Vi naravno ostanite uz program Zvezda TV.